Dalje tema jutarnjeg programa. U okviru Festivala mentalnog zdravlja, Institut za javno zdravlje Vojvodine pokreće važne društvene teme, preispituje položaj mentalnog zdravlja u društvu, a našim sugrađanima nudi brojne besplatne psihološke i kreativne sadržaje. Jedan od njih je poziv za učešće na dva nagradna konkursa, a detalje proverava naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, dobro jutro još jednom. Šta je u fokusu ovogodišnjeg festivala? U fokusu ovogodišnjeg festivala je empatija kao ključna komponenta mentalnog zdravlja kako za pojedinca, tako i za društvo u celini. To će biti tema poveznica svih sadržaja na festivalu, a više o samom festivalu, ali i o aktuelnim konkursima. Otkriće nam Dragica Jovišić-Popović, psihološkinja Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Pre svega, dobro jutro vam želim, pa evo da čujemo za početak više detalja o fotokonkursu, dakle uslove i šta on tačno podrazumeva. Dobro jutro svima. Konkurs za fotopriču se organizuje od 2016. godine, od kada je Festival mentalnog zdravlja. To je naša tradicionalna aktivnost. I kao što samo ime govori, radi se o fotopriči, dakle ne samo konkursu za fotografiju, nego on podrazumeva i jedan prozni ili sad jedan tekstualni deo. Te on je otvoren za sve koji žele da učestvuju, stariji od 15 godina. I tema je humanost, jezik koji razumemo. Ideja je da nam građani pošalju svoje fotografije, od jedne do tri fotografije, kao i tekstualni deo u formi poezije i proze, i da time oslikaju neko dobro delo, neko humano delo koje je njima značilo u nekim važnim ili osetljivim momentima. Kasnije će biti organizovana izložba izabranih dela, dodeljene takođe nagrade, tako da pozivamo zaista sve da učestvuju time, da prinesu primerima humanosti koji su oko nas, kojih ima sigurno jako puno i o kojima treba da izveštavamo, govorimo, svedočimo. Da, nekada slika zaista govori više od hiljadu reči. Drugi konkurs namenjen je medijima i izveštavanju. Tako je. Drugi konkurs koji organizujemo u saradnji sa Opensom, mislim institut organizuje u saradnji sa Opensom, je konkurs za etičko izveštavanje medija o mentalnom zdravlju. Te pozivamo sve novinare sa teritorije Republike Srbije da se prijave u kategoriji online štampanog medija, TV priloga ili radio priloga ili podcasta. Tema je svakako mentalno zdravlje u najširem mogućem pogledu. U smislu mogu da se jave novinari koji izveštavaju o načinima unapređenja mentalnog zdravlja, ali kao i etičkom izveštavanju prosto o mentalnom zdravlju generalno, problemima mentalnog zdravlja. A sada, kada govorimo o medijskom izveštavanju, o mentalnom zdravlju, negde i sama činjenica da je to tema konkursa govori dosta o tome kakva je situacija po tom pitanju u našem društvu. Evo da čujemo šta bi to negde bilo neetičko izveštavanje o mentalnom zdravlju. Jeste, mi smo ovim konkursom u stvari hteli da podržimo one novinare koje u ovakvoj društvenoj klimi dalje odolevaju i uspevaju da izveštavaju zaista po etičkim principima, ali međutim situacija, kao što ste rekli, nije takva u većini medija, te često smo svedoci senzacionalističkog izveštavanja o svim temama, ne samo o mentalnom zdravlju, ali kada se na taj način izveštava o mentalnom zdravlju i kriznim situacijama, zaista posledice mogu da budu vrlo komplikovane i vrlo pogubne. Od toga što smo naučili sad nakon ovih tragičnih događaja, da čak može da dođe do kopiranja sličnih masovnih ubistava ako se senzacionalistički izveštava o takvim događajima, ali u kontekstu recimo suicida, izveštavanja o suicidu, to je isto posljedice mogu da budu vrlo kompleksne, odnosno senzacionalističko izveštavanje o detaljima kako je suicid izvršen, o sredstvima koja su korišćena, mogu da doprinesu tome da se to delo ponovi kod onih koji razmišljaju o tome. Tako da su posljedice zaista velike, ali to su ekstremne situacije, ali kada govorimo o opštoj populaciji, način na koji medije izveštavaju, pogotovo u kriznim situacijama i o mentalnom zdravlju, mogu da doprinesu do diskriminacije osoba sa problemima mentalnog zdravlja i stigme, onda do povećane uznemiranosti opšte javnosti, intenzitetu te uznemiranosti, trajanju i tako. A s druge strane, opet možemo razmišljati o jako velikoj snažnoj ulozi medija u suprotnom smeru, odnosno
etičko izveštavanje, biranje važnih tema, ukazivanje na načine prevladavanja problema mentalnog zdravlja, na inicijative koje povezuju ljude, koje podstiču empatiju i slično, mogu zaista da imaju suprotan efekat, pozitivan efekat, da podstiču ljude na povezivanje, stvaraju humano društvo. Tako da ovim konkursom svakako želimo to da podržimo i podstaknemo, mada je naravno taj problem vrlo kompleksan i treba da se rešava na sistemskom nivou, ali ovo je neki naš doprinos tom problemu, sa rješavanju tog problema. Jedna od posebno ugroženih kategorija u tom smislu jesu mlade, pa evo vi ste spomenuli neke posledice na koji način to neetičko izveštavanje može da utiče na mlade, pa evo da čujemo još neke. Da, mladi možda nemaju još uvek razvijenu toliko medijsku pismenost koja se razvija prosto sa zrevanjem i jesu osetljiva grupa, posebno za neke te, mislim, i za suicid, i za probleme mentalnog zdravlja, tako da, mislim, kao oni i kao ostale osetljive grupe moramo jako da brinemo o njima, a posebno, recimo, na žrtve nekih dešavanja, jer takva vrsta izveštavanja može da prinese retraumatizacije. Ali što se tiče mladih, to sam htela da spomenem, deo ovog konkursa podrazumeva izveštavanje o mladima, te će, pored stručnog žirija, biti i žiri mladih koji okupi OPES, koji će ocenjivati onda te medijske izveštaje o mentalnom zdravlju mladih. Tako da pozivamo i novinare koji se bave mladima da se prijave svakako. Sada nešto što bi moglo biti, pa ajde da kažemo tako, rešenje za sve ovo jeste upravo empatija kao centralna tema ovogodišnjeg festivala. Pa evo da se podsjetimo šta to ona tačno podrazumeva i na koji način možemo, pa ajde da kažemo, da je treniramo. Da je negujemo, da. Pa empatija podrazumeva ne samo da razumemo drugu osobu, nego podrazumeva da zaista osetimo, samo u manjem intenzitetu, isto to što i ona osjeća. Znači, to je u stvari sposobnost čoveka na kojoj počiva naša civilizacija i bez koje mi ne bismo mogli da funkcionišemo kao vrsta. I možemo govoriti o empatiji na individualnom nivou, ali možemo govoriti na empatiji na nekom opštem nivou, na nivou populacije, na nivou društva i koliko je neko društvo empatično i koliko neguje empatiju. I to će upravo biti tema ovogodišnjeg festivala mentalnog zdravlja koji će se održati od 10. do 20. oktobra ove godine. Nekako smo došli do te teme zato što ona došla u žižu javnosti nakon ovih tragičnih događanja i kao autori festivala uvek smo želeli da se bavimo aktualnim temama. Empatija se najbolje, kao što je kažete, trenira ili neguje izlaganjem iskustvima u kojima možemo da se povežemo sa drugim ljudima. I festival će da ponudi upravo takve situacije. I tu umetnost ima jako snažnu moć, te kroz gledanje filmova, čitanje knjiga, razgovora o knjigama i pozorišnim predstavama i sl. Možemo da se povežemo sa ljudima u određenim situacijama. Tako da će zaista posetioci festivala, pored toga što će imati mogućnost od stručnjaka da čuju nešto o empatiji s rodnim pojmovima, moći i da se iskuse neka iskustva koja će im pomoći da bolje razumeju određene osetljive grupe društvene. Sve informacije o konkursima mogu pronaći na Facebook stranici. Hvala vam puno. Tako je, hvala vam. Dakle, poštovani gledalci, za kraj podsjetnik, od 10. do 20. oktobra Festival mentalnog zdravlja na više lokacija u Novom Sadu, ali i drugim gradovima u Srbiji i Crnoj Gori. Studio. Hvala Katarina na ovom javljanju. Naravno, vidimo se na tvojim sledećim uključenjima.